Ja bih svim građanima Pirota poželao jednu mirnu 2015. godinu. Mislim da su nam dosta burnih godina. Mirnu u svakom pogledu, da imaju porodični mir, da imaju zdravlje, a za sve ostalo mislim da možemo mi sami da se izborimo. Vi ste na, završavam time, vi ste na Svečanoj akademiji koje, gde je glavna poruka bila, moto je bilo Pirot je ljubav, izgleda da potvrđi ono s početka, to je ajmo da se više razumemo, ajmo da se više podržavamo, ajmo svi zajedno u jednu kolonu, jer niko neće toliko brinuti o Pirotu i Piroćancima koliko mi, ako ga budemo dovoljno voleli. Ja se nadam da to ljudi u Pirotu razumeju. Ono što je meni, evo sad ste me podsjetili dobro, što je na primjer Tajer stavio takođe parolu Pirot i Tigar rastu zajedno. Dakle, ako svi pokušamo da radimo za sebe, za porodicu, za firmu i za grad, bit će uspeh.